Yeah, yo. Yeah, yo. Moolala. Yeah, yo. Bitch, but I have my money. Y'all should know me well enough. Bitch, but I have my money. Please don't call me all my blood. Pay me what you want it. Balling bigger than LeBron. Dobrodošli še u moj novi video, kao što vidite po naslovu, danas sam s njim, sa Fićom. Ćao! Fiće, kako ti je bilo snimanje ovog videa danas? Jako loš. Danas sam snimao video tipovi majki sa malom decom, odnosno uglavnom sa bebama, tako da Fiće se baš i nije dopalo što je morala samo da bude beba. Ja sam bila inspirisana raznim majkama koje svakodnevno srećem u Beogradu i sad nešto se dešava. Da, koje su ne mogu da kažem čudne, ali iskreno meni je to toliko zanimljivo, naravno da me neke stvari od tih onako iznerviraju i tako dalje, ali naravno ovo je video i sve je to malo više iskarikirano, tako da uživajte u njemu i ljubimo vas. Prvi tip majke jeste ona koja je 24 sata dnevno doterana i samo je bitno da je ona doterana, da je ona lepa i ne brine uopšte detetu, ne ponese mu cuclu, flašicu, ni igračku, ništa ne zanima. Samo je ona najbitnija. Da, i bukvalno da detetu Karmin, da se igra sa Karminom. I želite i njeno dijete bude tako cool kao što je ona. Znači ja sam kukala te nakon godinu, zovem to sve kad je vidim. Znači ja sam imala iste apsolutno probleme, ali sve se to zna vidjeti. Postoji jezice. Šta hoćeš pre više? Hoću ti otu. Nemam tu tvoj ti dam. Ali hoću ti otu. Ne mogu da... Znači sastavim prosto proširenu na rečenicu bre. Mama. Evo ti Karmin, evo ti Karmin. Neću Karmin. Mogu sam ti rekao da ostaneš Karmina bre, Karmina ostaneš, ali ti jasno bre! Drugi tip majki jesu one fine, čestite majke koje smatraju da njihovo dete od godine i po dana treba da zna od kada do kada je trajao prvi svjetski rat, koliko Tajland ima stanovnika i tako te neke stvari, sramote ih i njihovog deteta konstantno, koliko se pomeraju, koliko diše u gostima. Pogledajte vi. Wow. Da, ja sam baš to pričala neki dan na kafi sa Gordanom i baš upravo... Šta si to uradio? Izvini molim te, Verice, izvini, ja ovakve stvari nisam očekivala od svog deteta, ne mogu da me, izvini što ti pipnuo kauč, ovo se više nikada neće promicati, jasno. Kako je to ponašanje, će sad kući da te pošljim, ja sam te tako vas pitala i odgajala. Koliko Indija ima stanovnika, koliko? Dve milijarde. Uglavnom da nastavimo naš razgovor i baš sa Gordanom ti ja pričam, znaš o tome i koliko je taj bad influence te neke emisije koje današnje deca gledaju, on meni tu stvarno nije jasno s koja treba da se obrati. Gde to gledaš? Gde to gledaš? Izvini, molim te, Verice, ja ga ovako nisam vas pitala od Gajla. Kako je to ponašanje? Hoćeš da nas izbrukaš ovdje, da nas izbaci iz stana, ljudi? Ja ga ovako nisam vas pitala, ja sam studirala godinama, završila dva mastera, dva doktorata i završila sa ovakvim detetom. Brzo bi tako na teoremu, brzo! A na kvadrat plus b na kvadrat jednako c na kvadrat. Od kada kad je trebao prvi svjetski rat? Od 1914. do 1918. Ko je drugi najbogatiji čovjek na svijetu? Vlasnik Zare, Berške, Tvedivariuse i Manga. O, možda ti i oprostim za ovom glupost koju si upravo napravio. Sigurno znate one majke, to se obično dešava u nekim stranima. Koje stalno pušte deci, da sve radi, da plače, da plače, da lupa, da baca stvari. Njihovo dete je najbolje na svijetu, njihovo dete je uvek slatko i milo, njima je to ništa, ne smeta, iako napravi štetu koja je ogromna. Da, ja isto, ono, bukvalno kada kod priča sa nekom drugaricom, sve mi to tako bude slatko i smiješno. Mama, idem je tu. Joj, moj sin, moja duša, joj, debi. Moja mala. I baš pričala o svemu tome, znaš, i bukvalno mi je bilo kako presmešno, ali eto, mislim, šta ćeš ono... Joj, kako je sladak moja duša, joj, moja beba. Joj. Znam ja sve to, joj, joj, moja beba, vidi ga kako se on mami igra, joj, bebica mamina. Ma da, ja sam to baš... Igraj, Đuđine, mami, igraj se, pa da.
sigurno znate one brbljive majke koje apsolutno nikada ne imaju vremena za koje svoje dete. Koje dete ne zanima, koje samo pričaju, pričaju. Da, i to dete na kraju... I nikada nema vremena za dete. I dete se onako uvek osjeća zapostavljeno i misli da ga mama nikada ne voli, jer naravno mami je bitnije da sedi i da priča sa drugaricom. Da, baš neka se pričala za Nadeždom, ona je meni nekada ona bukvalno ima isto tako mišljenje kao ja, znaš, i sve bukvalno smo se složili u vezi slika i videa i potpuno, znači ja moram da se subscribe-o na njen kanal, toliko mi se dopalo, znači ne mogu da ti opišem, prosto imati tutoriale, kao i sve to, poćemo, sine. I ja kao gledam, ono, znaš, i sve to mi je tako bilo slatko i lepo, ali nekako prosto ne da što da uradim, mislim, ne znam, ja nisam to čula toj mišljenje, ni nemam vremena sam da ga čujem, poćemo pričati o tom mišljenju, ali prosto mi nekako to tako delalo super, da prosto zaista ne znam što da uradim, znači da mi se stvarno njoj dopala, koliko se ona meni dopada, bukvalno sam sve lajkovala, sve sam šerovala i komentarisala na svim društvenim mrežama kojima sam podmogla, a sada više ne znamo, vidjet ćemo posle u svakom slučaju. Sljedeći jesu one neodlučne, odnosno popustljive majke, koje kao ništa ne daju svom detetu, a onda na kraju mu za sve popuste i sve mu na kraju daju. Pa znači, ili mu daje, ili mu ne daje na početku. Mama, ju kinder boje! Ne mogu sad kinder boje da cedem! Ju kinder boje! Ja ostavim u čudi više, evo ti kinder bujeno prije! Dođi, ajde! Mama, zvori mi kinder boje! Nemoj, to treba otvori sam, uči se da sam otvara! Zvori mi kinder boje! Rekla sam da ćeš sad da se naučiš sam sebi otvori kinder boje, ne možeš toliko godine! Zvori mi kinder boje! Neću da ti otvorim kinder boje! Otvori! Što znači... Evo ti kinder bueno! Otvori mi ovaj kinder bueno! Neću da ti otvorim, možete mi da mi otvorim! Otvori! Ti ste zadovoljni? Ja sam. I to je bilo sve što se tiče ovog videa, ukoliko vam se dopao, obavezno ga lajkujte, obavezno se subscribeujte na moj kanal i u komentarima pišite ukoliko ste vi nekada susretali se u životu sa ovakvim majkama i da li su vas nervirale i uopšte da li ste imali bilo kakvu reakciju na takve majke. Ljubim vas sve puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!